ove prelistavanje za 6. mart nedelja. Uvek miran dan, nadamo se da je takav i van studija. Hvala vam na vašoj pažnji. Dve divne dame ovog jutra prelistavaju štampu za vas. Sigurno sam da ćemo slušati jedan od najnovijih singlova kada je o naše gošće Aleksandri Kovač reč. Dobar dan, ljubav, važna tema i naša Ivonja Fali. Želimo dobar dan obem. Dobro jutro. Aleksandri, u ovoj kategoriji dobar dan, zato što ona rano radila. To smo često pričali onim kasno večernjim terminima. Ovo što si rekla, nadam se da je tako i napad, zaista jeste divno jutro. Mirno, vozači uvek presrećni, kažu kada je nedelja, a mi pešaci isto, lagano. To je nekako i naš Beograd. Bez gužve, kako ga mi zamišljamo. Pešački pa polako. Upravo tako. Juče pešačka, subota, bilo je divno. I Đoki Vještice. Da. Da. Lepo je sećati se, ali lepo je živjeti ta sećanja i evo sad znamo da nekako naše inicijative, Aleksandra, mogu. To je ono, dela i sa lokalnog plana. Iz ličnog primjera i onda pokrećeš ekipu i globalno. Da, ti to činiš i kroz muziku. Mogu slobodno tako da kažem. Hvala, da. To je jedna mala, ali odobrena radionica, jedan već sada porodično poslovni mali tim koji nekako prikupi kvalitetne muzičare i onda se krene u taj proces stvaranja. I evo to sad ima svoje trajanje, to ima kvalitet, to ima koncept nepristajanja i to traje. Tako je. Možda najvažnije je upravo ove dve posljednje stvari koje si rekla da traje i da je to beskompromisno. Znači, bavljenje umetnosti, ja tako prilazim i muzici i životu na kraju krajeva. Ali da, Roman i ja, evo već 18-19 godina, negdje se... Da, nećemo u svojom godinama, zašto se spomenjem bez veze. Jedno malo punoletstvo. Malo punoletstvo, da. Ali da, zajedno borimo za neke dobre stvari u kulturi, u muzici pre svega i negdje upravo svojim primjerom i onim što mi radimo i što stvaramo, pokušavamo da menjamo društvo, svet, ljude i da negdje vratimo ljudima osmat na lice, što je možda najbitnije. Ti si to prosto radila sa različitog segmenta, bazična je bila muzika, ali kasnije, naravno, okupljujući neke mlade ljude, radeći sa talentovanim ljudima, kreativno stvarajući muziku za već ljude koji su postavljeni, pa mogu da kažem, na sceni čitavog regiona, i nekako to je taj već tvoj vrlo prepoznatljiv rukopis. Pa da, nadam se. Verujem mi da je tako. Ja govorim samo da sam ja kompozitor ljubavi. Ljubavnih pesama i tako me... Tako me prepoznaju. Čudnovati naziv za moje pesme, da. Ali jeste, da, radila sam sa puno ljudi širom regiona i zapravo poslednjih par godina sam se okrenula dosta i pozorištu i filmu i u Edinburgu magistrirala i specializirala upravo iz filmske kompozicije, što mi je bila onako davnjašnji san i sada mogu da i da pisam o tome. Juče sam baš na Facebooku objavila i na društvenim svim mrežama da mi je objavljen prvi naučni rad u međunarodnom časopisu, stručnom časopisu za muziku New Sound. Pisala sam upravo o upotrebi popularne muzike unutar mainstream filma. Vrlo zanimljiva tema i za kompozitore i uopšte za publiku u filmsku, tako da mogu da pročitaju. A pretpostavljam da ti je fest... Postoji sad večna ova tema i verovatno će se ona naći u nekom od naslova nekih mladih ljudi koji odlaze, ostaju. Božanstvo ne izgleda su spotu. Da, stvarno čarobna priča, potpuno filmska. Ali tako nekako izgleda kad se vrhunski moment reši. Zdravo, Marko, zdravo. Zdravo, da. Evo i mi ćemo reći zdravo, Marko. To je, ako ga niste prepoznali, to je on. I evo kažem, ali opet sa tom idejom da nadogradiš svoje znanje, da nekako pokupiš sve te utiske koje su za umetnika važni, kada odlaze uopšte na neku drugu destinaciju i ostaje određeno vreme, ali potom se vraćaš bazično u Beograd. Da, pa zato što je ovo mesto gde mogu da imam najveću umetničku slobodu. Ni na jednom drugom mestu, živjela sam i u Madridu, i Londonu, i u Los Angelesu neko vreme, nisam mogla da imam ovu slobodu i ovu kontrolu nad celokupnim stvaralačkim procesom. Znači, od ideje, nastanka ideje do realizacije, do onog posljednjeg trenutka, u čemu ja stvarno najviše uživam, u tom putovanju. To je ono što je, ja mislim, za svakog umetnika najvažnija stvar, a to je da uživaš i u stvaranju pesme, i u aranžiranju, i orkestriranju. Radu sa muzičarima, pa onda spot, pa režiranje spota, pa rad sa ljudima iz videoprodukcije. Božanstveno, mislim, ja u tome uživam, pogotovo kada radim to za mlade ljude, koji su tek na početku putovanja i kojima treba taj
ništa, jedna mala, blaga gurka da dobiju vetar u leđa. Ali ne da bi stigli do cilja, nego da bi naučili da uživaju i oni u onome što ih vodi cilju. Kako da ne? Mislim da je to vrhunac pedagogije. Upravo, naravno, i da negde se ne plaše. Taj strah je, mislim, postao prisutan kod pre svega mladih ljudi, pa kao da li uopšte da se da li da probam da ostvarim svoje snove, vidiš kakva je ovde situacija. Ja im stalno govorim da kvalitet uvek pobedi i da uvek ta vera u ono što ti voliš, što je tebi iznutra, da će to da te vodi do kraja života i da će to da pobedi. Tu nema greške. Sećam se, bilo je, sedeli smo i danima i večerima i sretali se i razgovarali u tih 18 godina. Da? Ali dosta pre nekako smo odrastale zajedno. Ali bilo je stanke, Aleksandra, u smislu da li ćemo i mi moći ovo da preguramo i mislim da zapravo ti stvarno jesi taj primer da iz ove zemlje, sa ove pozicije napraviti neke divne, velike, lepe stvari i da bazično čovek kroz svoj profesiju može da bude srećan. Kako da ne, samo najvažnije je da se samo baviš onim u čemu najviše uživaš. Upravo tako. Na koji način se informišeš? Sad malo da se vratimo na ono... Pa internet. Internet i čitam probrane informacije. Znači, nisam ophrmana svakodnevnim vestima. Mislim da to potpuno nema potrebe. Novine nisam kupila, ja mislim, poslednjih 10 godina. Sve to naravno već je na internetu, tako da i tu može da se pogleda. Ali ne volim da se negde da me negativne informacije, mislim da ničemu ne vode. Da ti promene, Dani, ali ti promene? Kako da ne? Dovoljno jednu fotografiju neke strašne stvari da vidim i neke nesreće ili ubistvo i tako dalje, koja je potpuno nepotrebna. To meni neće ništa... Ja ne mogu da pomognem u tom trenutku, znači je meni samo to kvari dan i nema potrebe da to vidim. Naravno, sve one stvari koje se tiču društva našeg, u smislu gde bi mogli možda mi kao pojedinci i kao umetnici da nešto pomognemo, naravno da tu sam odmah i to me zanima. Mene fenomenološki zanima, kako je moguće, mi ustajemo vrlo rano, Aleksandra, i ti si od tih, kako je moguće da neki novinar ustane i na sajt postavlja najtežu moguću priču u 5:00 i da ta priča bude prvo što vidimo po buđenju, a novinarska je navika da se pale telefoni. Ako je Mladen Mijatović koji je radio tokom čitave noći. Ali nisu svi Mladeni Mijatovići, on je jedan i zbog toga ima ime i prezime i pretpostavljam da zna kad se te stvari objavljuju, on ima emisiju u noćnom terminu. Kako je moguće da nas te vesti budnima dočekuju? Upravo, ja ne razumem zašto postoji u stvari verovanje da nas sve najviše zanima najružnija vest. Zar nije mnogo bolje da me ujutru dočeka vest o uspesima naših mladih ljudi u svetu, u sportu, u kulturi, u umetnosti, o novim predstavama, novim filmovima koji se rade. Znači, ajmo ljudima da dajemo to, jer ćemo na taj način da dajemo primere dobre, onda će neko da čuje, da kaže, čekaj, pa daj, ajmo i ja, ajde ja da se potrudim, ajde ja da nešto uradim. Tako je, tako je. To je naša odgovornost. Tako da, ja apelujem da se ne čitaju novine i da se ne čitaju negativne vesti i da samo čitamo dobre stvari i naravno da sve ono što je loše da probamo nekim svojim radom i svojim... E, ali kad kažeš svojim radom, to sada nije samo u oblasti, kada si ti u pitanju, prosto moramo da delujemo angažovano. Kako da ne, kako da ne. Prosto kada... ono, budem u toj poziciji javne ličnosti koja deluje javno, odgovorno, koju ljudi prepoznaju, kojima ljudi veruju. I ti si to negde, uvek je dobro da radimo stvari koje poznajemo ili da stvari za koje nas pozovu, prosto da se sa njima upoznamo na najbolji mogući način. Naravno da je bilo jako tužno kada nas je Spomenka napustila, ali ste vi kao porodica prošli kroz ono kroz što prva porodica prolazi kada imamo bolesno biće u svome domu i ti si se angažovala, prosto nisi ostala zatvorena. Često ljudi kada izgube mamu, pogotovo, nekako se zatvore u tom najužem krugu, međutim ti si imala potrebu da društveno deluješ na tu temu. Evo sad da dobijemo taj podatak, odnosno piše o tome. Da, 20.000 ljudi jeste oboli od raka. Da, to je onako zapanjujuća činjenica, a s druge strane i nije zapanjujuća s obzirom da u kakvom trenutku i društvu živimo, pod kakvim stresom, ali mislim da je tu prevencija najbitnija stvar i to je ono gde sam se ja zapravo najviše bila angažovala i dalje sam angažovana, jer svaki trenutak koristim upravo da apelujem, pre svega na žene, jer moja mama je umrla od raka grlića materice, koji jeste rak koji može da se spreči ako se ide redovno na ginekološke preglede i radi se i Papa Nikolao test i naravno svi kolposkopski pregledi i tako dalje. Ali prosto jako je bitno da negde stalno pričamo o tome da
sve ove stvari o kojima smo sad malo pripričali, da te lepe stvari vratimo u život, mm-hmm. da ove negativne možda na silu malo izguramo iz života i da zaustavimo ovakve stvari, jer ovo je čist stres, to je bolest toga, mislim. Da. I... Raga Grlića Materice, znamo da je sva država odvojila određena sredstva, značajna sredstva, kada govorimo o vakcini i mogućnosti da zaista preventivno delujemo. I dobro je ovo što govoriš, ja prosto znam, postavim se ne kao novinar, nego kao običan gledalac, prosto kada čujem sa TV-a taj apel konstantan, onda će to i mene negde posjetiti. Malo se uznemiriš ako shvatiš da možda 2 godine nisi bio na ginekološkom pregledu. Tako. I negde mislim da mi pogotovo dame nekako međusobno treba da razgovaramo vrlo otvoreno o tome, naravno i u medijima, ali i između sebe, da to ne bude neka tabu tema, to da li si išao pre 2 meseca ili pre 2 godine kod ginekologa, da se to o tome priča otvoreno, jer je to jako, jako važno. Da ne bismo postali neki od naslova u novinama, jer o tome bi se sigurno izveštavalo kad se recimo otvori fest pesmom, onda to bude negde neki antrofilet, Nikada nisam realna u odnosu na to, Jovane, ja zajedno radići na prethodne emisije, evo sad i privatno družeći se, uvek razmišljam da li smo isuviše subjektivni, a onda shvatim da možda i jesmo i da postoji tih nekih 5% ljudi koji otprilike znaju šta su kulturna dešavanja u Beogradu, koji ih posećuju istom dinamikom koja se informisana, i onda mi bude čudno tako kad... Kad se pojaviš neko. Nekada neko ne zna, ali mislim i opet je tu naša uloga da u tom smislu menjamo stvari. Kada fest i mnogobrojne druge manifestacije, kao i događaje uopšte u Beogradu na onom dnevnom nivou na koje treba skretati pažnje. Koliko ti je važan fest sad i sa ove pozicije slušanja muzike, ono što su radile tvoje kolege, s obzirom da već sad jesi u 7. uvjetu. Tako je, da. Pa ja se pre svega mi je bilo otvaranje festa čarobno. Ja sam imala tu sad čast, Jugoslav Pantelić, umetnički direktor festa nas je pozvao i mene i Marka. To je bio ozbiljan crveni tepih. To je bio ozbiljan crveni tepih i ozbiljno otvaranje. I ozbiljan španski. Da, znači Jugoslav koji govori sve jezike sveta. Ja, pošto pričam španski, ne, nažalost, odlično, ali sam živjela u Madridu, pa znam, sam ga slušala i vilica mi je pala, jer ja sam rekla, ok, Jugoslave, ovo je sad već jedna nova... Dimenzija koja je poslata. Jeste, jedno novo poštovanje, dodatno koje imam prema njemu, ali šalim se, da, odlično je bilo i onako je, baš je bilo svetsko otvaranje festivala, filmskog festivala, kako Beograd zaslužuje i kakav fest zaslužuje i baš sam, eto, počastvovana što smo ja i Marko otvorili ovom pesmom i negde je Jugoslav upravo prepoznao taj filmski zvuk koji sam ja i žela da postignem pesmom, da je negde prikladno da se otvori jedan filmski festival. I meni kao filmskom kompozitoru to izuzetno znači. Jesi uspela nešto da gledaš? Ja sam gledala par filmova pre festa koje su se pojavili na festu, a jedan od mojih omiljenih filmova koje moram da pomenem jeste hrvatski film Ti mene nosi, Simone Juke, koji me oborio s nogu. Gledala sam ga prošlog leta na Sarajevskom filmskom festivalu. I stvarno onako retko da sam pogledala film koji je iz regiona, da sam pomislila da dolazi sa nekih drugih prostora, u svim segmentima je bio pogođen, pravo u metu. Da, mi smo imali tu prednost... I drago mi je što ženski... Režiser. Mi smo imali to, a opet vidiš nesvesni možda tog trenutka. Jugoslav je dosta insistirao kao filmski urednik ove medijske kuće upravo na toj mogućnosti da vidimo premijerno filmove koji su iz regiona i koji su kasnije postali jako važni uopšte za kinematografiju. Hrvatski film volimo, radimo se i ovom festivalu u Puli koji je nekako staro nova priča. Radimo se i Puljanima u Beogradu jučer, Toni Cetinski napunio ko što željama što pripadnicima. Toni me nazvao za vreme X Faktora i bio veliki fan moje grupe i onako slao podršku stalno i sreli smo se u Zagrebu, odveo me na jedan divan doručak sa svojom suprugom i onako smo imali lep razgovor i on je ozbiljan pop izvođač koji ozbiljno hara regionom. To smo i uče imali priliku da vidimo. Nadam se da, naravno, neki od ovih filmova vratit ću se na festu kao večeras i sotvaranje. Jeste, sad smo ugostili divne ljude, Marko Jocić,
je pripremio film koji se zove Procep i on zapravo 22 domaći autori počeo, Ljuca počeo, evo Jotić završava. To je divno, ta podrška. Pričala Aleksandra o toj podršci, ali pričala si i o strahu. E sad, da li je ova informacija, a novo se istražuju, snimanje muzičkog albuma, hit album 100.000 evra. Ne znam, ja ne znam u kojoj sferi, verovatno u sferi neke druge vrste muzike ja se bavim. Da Peca Popović priča pa zbog toga? Ne, da, ja stvarno ne znam da nešto košta 100.000 evra, ali ja apelujem da niko ne daje toliko para, pošto je potpuno neisplativo. Ja mislim da je izuzetno bitno, evo, zanimljiva je ova tema. Ja sam, evo, poslednji, ja mislim da od 2009. godine, do 2009. je postala jedna izvesna podrška umetnosti i muzici, pogotovo što se tiče nekih kompanija, sponzorskih podrška i tako dalje. Međutim, od 2009. je to potpuno stalo i negde su umetnici osuđeni sami na sebe i ja nemam problem da uložem svoj sobstveni novac u svoju karijeru, to radim ceo život, jer sam ga ja zaradila i onda mogu i da ga uložim u sebe dalje i to mislim da je najbolja investicija i naravno u edukaciju, ali ova vrsta ulaganja je po meni potpuno neisplativa i ne treba da postoji, zato što, nažalost, diskografija je nestala, sada je sve na internetu, imamo digitalnu distribuciju, YouTube monetizaciju kao jedine vidove nekih izdavačkih, da tako kažem, mogućnosti. Roman i ja smo sad, pošto mi imamo već 18 godine i izdavačku kuću, pa smo izdali i moje albume i albume Beogradskog glasa, Mališana iz moje škole pevanja, i to smo negde onako radili dok je imalo smisla izdavač u fizičkom obliku, a onda smo prešli na digitalnu distribuciju i sada smo izdavači na internetu, što je možda najbitnija stvar, tako da eto, ovim putem pozivam sve one koji žele da izdaju svoju muziku, da nam se jave i da vidimo da li možemo neku dobru mjuzu da podarimo ljudima na internetu. Sigurno da možete, a mi ćemo, divno je da ako tek sada se budite, bilo bi dobro da ste čuli sve ono što Aleksandra imala da vam kaže, ali ako se tek sada budite, mislim da je super da počnete ovo jutro sa singlom Ljubav. A Jovane, si htjela još nešto da nam kažeš? Ja sam. Da, htjela sam da kažem da ti poklanjamo Aleksandra sa Ljubavlju, knjigu koja se zove Čežnja, jake žene za jake muškarce. Nigde mogu da se dogovore, moje da poklon predam, možete da se dogovorite ko je jak muškarac potreban i da li je emancipacija 8. marta samo podstrek za tu temu, podrazumeva našu čežnju za jake muškarce. Ma da bih se pravila sam da svog pronašla. Jes, molim da se prosledimo. Dane, srećan 8. mart, dva dana da razmislite da li ste se nažalost emancipovale u toj meri da vam jak muškarac ne treba, nadam se da je odgovor ne. Gledajte u prilistavanju i ako ste sad odgovorili sa da, pokušajte da negde do 14.30 promenite mišljenje.